I Stojkovski Ana. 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 Stojanovska. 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 Evo, mislim, to malo. Dobro. Čekaj, stoj tamo. Stoj, da ve slikam. Sedi, Pavel, da ve slikam. Ana, da ve slikam. Stani. Pošto može da padne kiša, malo ćemo da skratimo. Kvalitet vašeg tenisa je bio odličan. To smo se svi složili. Brojnost trenutno u tenisu je takav kakva je. Ali je bitno da je kvalitet zaista na nivou svih prethodnih godina. Kako polufinalnih, pazite loptica, dobro, tako i finalnih mečeva. Tako da je to ono što je meni naročito drago i koje devojčice polufinale bilo jako interesantno da iz četiri regiona bude po jedna u borbi, što je fenomenalno. Svi ste se fenomenalno ponašali, što je za svaku pohvalu. Do sada, složeći se veliko, on je sudio zadnje dve godine. Ovaj turnir za 9 godina nije bio u lepšoj sportskoj atmosferi nego ovaj sada. To je nešto što svima nama drago, uz to što ste prikazali odlična tema. I na kraju ste zbog svega toga zaslužili i vi, naravno, i svi ostali. Neko pobedio, neko izgubio, mali, sredi početak je ovo. Poenta ovog turnira je da se upoznate. I da ovo bude neki od turnira gde počinje neko od vaše druženje kao jedne nove generacije. Pa da kažete, evo, upoznali smo se te godine u Beogradu, a onda ćete se sretati na raznoraznim turnirima kako u Evropi, tako i svetu, pa ćete se i nadam se i dalje lepo družiti. Sada ćemo da krenemo s ovim jednim delom, da dodelimo kako su danas to je stvari nagrade, ali kao što vidite, ovaj turnir ima i deo koji se igra do 11 godina, koji će biti i sledeće godine, tako da ko bude želao, možemo se družimo i sledećih par godina. Mišta Veljko, da krenemo. Imamo dve pomoćnike, Jelenu, Anicu i Anju, koji će nam pomoći da dodelimo priznanja. Izvolite. Prvo ćemo krenuti od devojčica, Stojanovska Ana, treće mesto. Bravo. Izvolite. E, ovim kesicama imaju neki vibrastopovi. Sad nismo sigurni, neki su ženski, neki su muški. Pa vi posle kada dobijete ovo, vi te izmenjajte ako vam to bude razgovarati. A nas vrti se na karmama zlato? Da se slikate? E, imaš tu i voucher u kesi, da bio sam nas neki popust, vidjet ću što piše. Slikate vi ne da plaćamo? Da, slikam, evo. Dobro, kod ti, da slikaš nam, vrati se. Stani ovde, pa ćemo posle svi dalje. Da. Stani tu prvi. Ajde, sad jedan okej, učinu. Dalje. Imamo još jedno treće mesto kod devojčica, Bukarica Milana. Bravo. Ajmo, bravo. Gledaj, tamo Neda, Sica. Eda. Može i vama. Mala, stani. Prvo mame važno. Dobro je. Hvala. Može. E, dođi, stani ovdje kod zigarice. Ajde, sada prelazimo na dečake. Jeftić i Jovan. Izvoliš ti, Jovane. Staj, molim, slikaš. To ti je sve deo posla. Hvala. Ne, čekaj, možete izvoliti kogarice. Alka, nećemo drugo. Treće, Matović, Milo. Srbija je Bosna, Milo. Kako prizimo? Kako se prezivaš? Kako se slobodno? Bukarica. Da. Milane. Milane. E, dobro je, dobro je. Hvala. Izvoli tamo kod Bugara. Da je samo džana, ali vidi ona majka. Da, ajde, vas ne. Nešić, Marko. Evo. Ana, Ana. Pusti Kjeroška, te kako to vrati. Stavi si ja krpata v mat. Ili drži si ja na strana, kako sad? Evo, dole. Ana, stika mama da te stika, da te reši ribi sjeti. Dobro je što se meni to. Dobro, stani kod drugarice. I na kraju, pobednik turnira, Hruščić Vuk. Bravo, bravo. Ako prvo imaš ovaj tek, onda imaš
Onda imaš ovaj voucher, stavim kesu. Onda imaš ovu putnu torbu. E, slika se tim, a posle imaš joj prelazni pehar. Na kome, će, Anja može da ti pridrži. Na kome će staviti i stoje imena svih dosadašnjih pobjednika. A ovaj pehar stoji tu u klubu. Pa sutra kada budeš imao 18 godina i 20 pa šetao ovdje, kažeš drugu sam, ajde vidiš samo gdje stojim ja. Stojim ja. Upis. Lepo ja. Bravo. Ajde, o, bravo. Dođu, kad samo sekund. Samo. Treba neka pomoć. Ajde. Dobro, dobro. E, ajde sad sami dođe na liniju svi zajedno. Čekaj, E, moram upiš.